I 10 ljudi, dobrodošli u novi klip na kanalu Lux TV. Ja sam Sale, danas ćemo igrati Komšiji iz pakla Christmas Edition. Ajmo start game. Igrat ćemo prvi nivo. Free unofficial clone of the computer game. Znači ovo nije oficijalna igrica, nego je kopija kao nešto za Android telefone. Jer igramo na Androidu. Samo nešto da provjerim. Minut. Dobro, snima se. Ja sam mislio da se ne snima, pošto dešava mi se da mi se isključi screen recorder. Jebi ga iz početka. Ajmo, start game. Idemo prvi nivo. Danas ćemo odigrati 1, 2, 3 epizode. Tačnije, da, 2, 3 epizode, 2, 3 nivoa. Ovo nam je novi serijal. Počnemo da igramo ovu igricu. Evo nas. Evo nas. Ajmo uzmemo ovdje što ima. Ovdje imamo jastuk prdavac. Ajmo uzmemo odavde. Da pokupimo. Ovdje imamo lepak. Super, čekajte. Idemo. Ne. Dobro je. Umalo da se zeznem. To je bilo zamalo. Ajmo sad da mu namestimo. Ajmo sad idemo mu stavimo lepak. Da ne može da gleda na dvogled. Ili teleskop dvogled ipak. Ajmo mu stavimo. Gledajte ovo. I poludo da vidimo. Pa malo bug. Dobro. Sad ćemo sakriti ormar. Kako mrzim moje reklame. Ove gore reklame, to me užasno iritira. Ajde više. Evo ga. Gledajte sad ovo. Gledajte, pažljivo pogledajte. Evo ga. Gledajte ovo. U vezi ovog nivoa. 55% nismo. Čekajte da vidimo što još imamo da ga zeznemo. Čekajte. Oh my god. Bug. Ljudi, je ubagovala me igrica. The fuck? Evo nas. Biće nas od batina. Failovali smo. Idemo iz početka. Restart. Malo sam se zeznao ovdje na početku. Ebi ga. Ovo mi je inače za hakovanje igrica koji mogu da se hakuju, mislim, u vezi coinsa i to. Evo nas ponovo. Ajmo. Imamo jastukov prodavac. Ajmo do WC-a. Ovdje imamo lepak. Evo ga. Šta imamo ovdje još nešto? Uzmemo WC papir ili tako nešto. Nema. Evo ajmo mi gore. Tamo bre budalo. Stavimo. I tamo možemo antene, a on pomrsimo, ja zaboravio. Opet nam je upakovala, beži. Dobro. Ne znam zašto baguje ovoliko. Da, zaboravio sam na frižder. Tamo možemo da uzmemo valja jaje, kuk se ja sećam. Evo nas. Jel on seo jeste? Opet nam pogledao. Begajmo dole. Sad će on gore. Pa da ne zeznemo stvar.
Evo, znao sam. Mi ćemo čekati da... Ovdje smo sve pokupili, gdje smo? Tu smijelo što piše. Pa ne znam gdje to trebamo stavimo. Mislim u mikrotalas trebamo stavimo ili u rernu. Vidjet ćemo. Ajmo gore. Evo ga. Dao mikrotalasnu. Znao sam. Ajmo, idemo dole. Ajde više da da. Ajmo u ormar da se sakrijemo. Dok on... Gledajte da ovo. I to je bilo to. Prešli smo ovaj nivo. Ajmo još jedan da odigramo. Idemo. Koji ćemo? Ajmo ovaj. Jingle bell, on, jingle bell, band. Inače pevam zbog pesma u igrici. Evo nas. Ajmo uzmemo. Šta ima u fioci da vidimo. Fioci ima testera. Ajmo do WC-a. Opa, ima i WC papir. Ajmo, uzet ćemo ovdje. Šta imamo? Dobili smo neke tablete. Uzet ćemo WC papir. WC papirna ćemo zapušiti WC šolju, čekajte. Čekajte da mu je piće, da se ne zezna tamo gore. Dobro, dok... Ne. Dok on je sjeća, mogli smo da mu stolicu iseckamo. Ne. Ostav. Umalo da se zeznemo. Ne znam zašto nam služe ove tablete. Ajmo, da mu stavimo piće. Ajmo. Ajmo dole, sad će on da posmatra. Neće posmatra, nego će da pije pivce za živce. Pivce za živce. Ajmo vamo. Gore je u konju. Pa ne. Ajmo mikrotalasno. Smo uzeli iz frižidera, jasno. Op. Ovo će malo potre. Ajmo brže. Brže. Ajde još malo. Kuda će ti ide? Dobre. Što još trebamo da mu uradimo? Da. Ovo ćemo na brzinu. Ajmo. Da vidimo. Ili se, pardon. Da vidimo. Sad sam kao nešto nervira. 54% smo prešli nivo. Još 2 trika. Gledajte ovo. Opa, otkud mi je gore? A da, slučajno sam stisnuo. Gledajte ovo. Sad će sad na stolicu, gledajte ovo. Gledajte ovo. I prešli smo ovaj nivo. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Like, share, comment i subscribe se na naš kanal. Vidimo se u sljedećem klipu.